Govorili su mu ružne reči, pretili, čak kažu da su ga i fizički maltretirali. U međuvremenu je zvonilo, oni su ga ostavili, dečak je sišao u trpezariju, doručkovao, bio na časovima do kraja, otišao kući i tek negde pred veče kući ispričao je dedi šta se dogodilo. U međuvremenu je majka pozvala učitelja, koga i lično poznaje, pošto su školski drugovi, ispričala mu šta se desilo. U ponedeljak ujutru majka i baka su došle i rekle su da je dečak vidno potresen, vodili su ga kod psihologa, psihijatra, ne znam, u dom zdravlja. Dečaka nisu doveli u školu, on je ostao po preporuci psihologa kod kuće, one su nam ispričale šta se dogodilo. Mi smo krenuli da tražimo ko su krivci.